Aj, daj gas, Pero, može, može. Krećemo lijevo, ajde. Okej. Odi ti onda. Ovo je Pero bilo brutalo. Evo bilo slično. Može, gasi. To je to. Aj, daj gas, daj gas. E, naš od kud odite, ako možete? Tam je zalaska sunca. Okej. Okay. To, bravo. Malo je bilo. Ovo su bile dosta blizu. Aj. Sad je gore. Bravo. Evo, ja ti idem sad. No, krenu desno. Sad što ću. Ford is second. 63, 62, 62. Yes. Jem ti još, 130. Mislim da je ovo bilo dosta nisko.